muže imaš? Naravno da se ne treba zajebavati. Znaš da te napolju čekaju batine. Jedine novine neće ti zaći po svog reljka, bit će crna harmonika. Znači ti izjavljuješ ljubav Čolaku pre tri večeri. Znaš kakvog muža imaš kući? Hotele zbanu da popuši kurac, ja sedo kod mene tamo u sobi. Pola šest ujutro. Može, jel ima napolju ludog muža koji će prebiti, koji to ne razume? Znači, naravno da si glupa. Govoriš tako mužu, govoriš tako ozbiljne stvari, ljudi. Ti ne treba da se zajebaš tim stvarima. Neka se ona iz